world go round. Money makes the world go round. It makes the world go round. Macarena, Coca Panta, Macarena, Coca Panta, this world makes the world go round. Hvala vam. Hvala, deca moja. Ja sam to danas prikazala, 7 godina je prošlo. Pošto moja Dora ima 7 godina, to znači 7,5 godina je prošlo od onda. A sam smatrala da ima novi koji to nisu videli. Ko nije vidio ovaj film? Da, odlično. Onda nisam pogrešila. Smatrala sam da treba da vidite šta ćete dobiti kad postanete Diamond. Dobijete od firme zlatan prsten sa 3 dijamanta, steva s jednim većim. Dobijete isto tako mogućnost da sav vaš trud i rad bude zapisan u 3 minuta i da se pojavi u celom svetu. Da li to hoćete? Ili možda je moj sin u pravu da većina ljudi bi sedao i kukao. Ja smatram da vi niste ti ljudi, jeste danas ovde. Koliko njih ste pozvali koji nisu imali vremena da dođu? Jeste razumeli? Prema vi ste već izuzetni ljudi. Samo treba da vam klikne. Kad će kliknuti, ja ne znam. Ali, dragi saradnici FLP-a, od srca vam hvala za silne godine saradnje. Što širite misiju zdravlja i blagostanja i finansijske samostalnosti. Što doprinosite da sprečite najtežu bolest našeg naroda, a to je prazan džep. Dajete im mogućnost da postanu finansijski samostalni i nezavisni. Naravno, samo možete onima koji hoće, da malo pre je doktor Nik jako lepo rekao, ne možete i s onim koji neće. I nemojte se truditi, molim vas. To mi je praksa bila i bez tebe i s tobom ću biti Diamond. Da li razumete? Ne mogu ja nekog da vučem, niti vi možete ikog da vučete preko njegove ciljne crte. Vi dajete ljudima mogućnost da postanu finansijski samostalni, nezavisni. I uvek od srca nudite priliku da budu samo zaposleni, da imaju radni staž i socijalno osiguranje. Ja moram da vam šapnem jedan od mojih menadžera šta mi je rekao. Postoji menadžer, jako je želeo, nije imao zaposlenje. Postoji menadžer i jednog dana dođe kod mene. Kaže, jo, dobila sam zaposlenje. Šta da joj kažem? U pravu je. Ona to želi. Znači, jednostavno navikla je kroz 40 godina maltene da ima svoj posao i da sigurna platica ili ne platica, ali se vodi tamo negde ako se uopšte vodi. Ali to je njen izbor. Niti je manje volim zbog toga. Samo mi je žao što znam koliko vredi i koliko bi mogla da zaradi da nije taj stega u glavi. Ali ima i što je najvažnije, da li znate da vi nemate limita u FLP-u koliko ćete zaraditi? Ja bih vas molila malo svetla i na salu ako mogu da dobijem, jer ne znam da sam mrakom da razgovaram. Jel mogu malo svetla da dobijem? Mene interesuje sad, kome bi bilo dovoljno 500 evra da zaradi mesečno? Nek ustane onaj kome je dovoljno 500 evra. Pa ovdje su svi menadžeri, svi hoće 1500, 5000 i više. Jedan veliki aplauz za vas. To znači volite da budete samo zaposleni, da sami sebi ostvarujete radni staž i socijalno osiguranje. Jer ovdje nema limita. Ako ti znaš zašto ćeš raditi ovo, zašto ćeš ustajati ujutru u 6 i legati u 12, ako ti znaš da moraš da ideš do 1000 ne, da bi bio Diamond, pa onda dobiš to pre 1000 ne. Lepo objašnjavam. Dnevno 10 ljudi pitajte da li pije aloju. 10 ljudi pitajte. Od 10 ljudi imate 50 ljudi na nivou jedne nedelje, jer smatram subotom i nedeljom i Bog je dao da se odmorite, niko ne traže od vas 200 sati nedeljno da radite. I tada ćete imati 20, od 50 ljudi će 2 hteti da rade, 5 hteti da rade.
Neće više hteti, verujte mi. Ako mislite da će svako hteti koji je na vašem spisku, hteće, ali možda kasnije, možda za godinu dana i više. Ali vam trebaju svi oni. I kroz godinu dana ćete vi to raditi. I kroz 2 godine. Zašto plaćate što sad neće? Idi što pre da nađe 120 ljudi koji hoće. Jesi razumeo? I nikog ne vuci na leđima. Jako te molim, ne vuči. I naravno, ulaganje je minimalno. Znate zašto ne idemo jače napred nego što idemo? To sam sad saznala na Havajima. Oni veliki čekovi su došli od ljudi, to su dobili ljudi koji su nudili biznis, a ne zdravlje. Mi nudimo zdravlje. Oni nude ljudima biznis. I sada, uskoro ćete vam i doći takve papiri, da ako čovjek uloži 500 evra, a danas da bi otvorio tezgu na pijaci treba 3000 evra do 5000 evra za godinu dana, a od 500 evra zato dobija i robu od 620 evra. Ja govorim KB, ne govorim otprilike, odokativno govorim. I on uloži još dobije i višak proizvoda, da možda predstavi, da možda maže ljude, da možda im ponudi da popiju. I u kojem da ima svoj sopstveni biznis u kome je sve legalno, sve transparentno, kako je rekao direktor Rajić, nema limita u zaradama. Firma postoji oko 35 godina u 180 država svijeta i drugde radi legalno. Za uloženi rad i promet Rexmon isplaćuje istu sumu i u Nemačkoj, Americi, Švajcarskoj, Nigeriji, Indiji, Brazilu ili kod nas. Nema onog. Njima je dosta i manje jeftina radna snaga. Isto vredi svaki čovjek na zemaljskoj kugli FLP-u. Nema razlike. Daje šansu i mogućnost da sebi i svoje porodice pružite više nego u najluđim snovima. Mi smo pružili sebi više. Znate, ja nisam ni vidjela svoju decu mnogo puta. Ja sam plakala kad su nisam znala šta će pisati. Ja sam plakala, nisam znala koliko su zreli i koliko oni shvataju gde su, šta su i kako su. I verujte, i oni su, zahvaljujući tome što su nas gledali tako šta radimo, i oni postali vredni i radni. Danas ste tu s nama na danu uspeha. Organizacija FLP Srbije na čelu sa doktorom nauka biomehanike Branislavom Rajićem, koji sigurnim koracima i rukovodstvom zaposlenih daje ogromnu logističku i ljudsku podršku da vi, ako donesete odluku, hoćete, imate goruću želju da uspete, tu su da vam olakšaju put ka uspehu. Naravno, vaš sponzor je najjača karika u lancu vašeg uspeha. Njoj je najveći interes da vi uspete. Ne zato da vi radite umjesto svog sponzora, nego da on radi umjesto vas, da vas vodi na putu uspeha. Da ćete to vi hteti ili ne, ili ćete mu pobeći što pre da budete veliki, samo vi grešite. Znate, imala sam ja i takve saradnike koji su samo gledali što pre da pobegnu od mene. Šta, Veronika, zna šuška, muška, ne zna ništa, ja ću to bolje. Verujte, imala sam takvih saradnika. Oni još uvijek su tamo gde jesu. Jer ja sam bez njih i s njima išla dalje. Zahvalite osobi koja vas dovela na dan uspeha. Ona vam je pravi prijatelj koji želi da vi budete finansijski nezavisni i da živete u blagostanju sa svojom porodicom. A znate zašto vas je dovela? Ne znate. Jer se nada da će vam se možda baš sad otvoriti, da ćete baš sad, zahvaljujući doktor Riku, zahvaljujući doktor Kiratković ili bilo kom od nas predavača ili ovdje u kontaktu sa drugim ljudima, doneti odluku da hoće. Vaš sponzor je hteo da vi zarađujete, da vi bolje živite. A sad da ćete vi tu priliku sad iskoristiti ili za 6 mjeseci ili za godinu dana, niko puškom nije uperio vama ili pištoljem ovdje nije uperio. To morate sami da uperete sebi i da kažete hoću. Ali to je vaša stvar. Ovo će nekima od vas biti jedan lep dan u domu sindikata, a mnogima će biti žar, vatra u srcu, da istrajnošću samo pregornim radom stvaraju svoju budućnost forever do kraja života i posle života. Jer evo, ovo što sad stvaram,
što stvara Janovićka, što stvara Buruć Marija, što stvaraju svi ostali menadžeri, Ratkovićka, Goran Irena ili Ugrenović Olga. Svi ovo će naslediti naša deca. A na radnom mestu, ima i bilo koje radno mesto, da će tvoje dete naslediti to radno mesto. Prema tome ovdje imaš i nastavit će da rade pomoći drugima. Današnje predavanja su samo za vas. Napišite sve što čujete da vas podsjeti šta ste čuli i naučili. Ali jako malo sam videla olovaka. Verujte mi, na nekoliko mesta smo zabeleženi i slikali su nas i tamo na Havajima, kako i Marija i ja i Ratkovićka i Janovićka pišemo. Jer malo njih piše. Mi slušamo prevod koji je nikakav za nas, što nema na srpskom, oni na engleskom, hvataju mi na mađarskom. Ali mi smo pisali svaku reč. Hteli smo da učimo. Šta ćeš ti pričati kući kad odeš, a ništa ti je zapisano? Ono su tamo nešto pričali. Od mene ne znate da prenesete. Videli ste uspešne saradnike. Možda ste prvi put ovde, a možda ste zastali, pa ćete krenuti ponovo. Dobra vest i u tom slučaju. Ne krećete od nule. Vaš minuli rad u FLP-u se nastavlja na poziciji koju ste tada postigli. Znate kako je bilo kad sam ja otišla, kad sam dala 6 meseci otkaz, kao mogu da dođem nazad. Rekli su mi, Veronika, nije sigurno da će biti onda isto gladna sestra. Kažem, pa znam da nije. Ja hoću da idem. Ja sam znala da neću da se vratim. Sam htjela da ne zatvorim vrata pre vremena za sobom. A ovde, da ne radim 10 godina, opet bi bila Diamond menadžer. Da li razumete? Vi, ako ste asistent supervizor, vi ste asistent supervizor radili, ne radili. A da li vam se to isplati? Izvinite, sad samo da radite 4 boda mesečno. I da samo od 2 tača prodate proizvode. Vi imate 300 evra. Samo 2 tača da prodate. Ali neće, niko, bolesni su, neće. Ne cene sebe, vi određujete da li hoće ili neće. Ja nikad nisam ocenjivala ko hoće ili neće. Ja napišem sve, napišem koliko to košta. To je finansijska konstrukcija, hoćeš ili nećeš, to je za mjesec dana. Nikad nisam rekla uzmi jedan lips ili uzmi jedan Vitalize. Pa šta mu vredi Vitalize ako nije očistio od crevne resice? Pa ne može ni pola da se upije. Ja pijem proizvode, znate, ja pijem licijum i Vitalize, ali ne pijem aloe, ne treba mi, gadna mi je. Pa koliko se od toga iskoristi? Halo? Ako hoćeš da iskoristiš, onda moram očistiti crevne resice. Ja ne mogu biti neodgovorna prema čoveku da mu dam samo proizvode bez aloe da se iščisti. Jer to je osnovna funkcija aloe, da upijajuća moć organizma bude veća za hranjive materije. Sljedeća stvar koja je izuzetno bitna, da većini ljudi prođe život u laganju sebe o tome kuda idu i zašto idu. Većina ljudi odlaže stvari koje im izgledaju komplikovano. Teše sebe da će kasnije, a životni sat neumetno teče, a verujte, otkud ja to znam? Ja sam tako živela do svoje 46. godine. Kriva mi levča, ne može se to bolje. Ja sam radila više poslova, ali uvek su mi bili drugi krivi. Ne može se, pa zna situacija. I tada upoznajem FLP. I ulazim u sistem uspešnih. Ja sam presrećna što sam na liniji Rolfa Kipa i da me samo 7 linija deli od njega, jer on je najveći ček, videli ste sami, primio. Moj viši sponzor je 4. ček primio. A ja sam nastavila da budem 4. ček u Mađarskoj. Jer 4. po veličini čeka je u Mađarskoj moj ček. Berkić,
Gido Falvi Berkić, Aranka, ja. Znači u toj sponzorskoj nisam. A Dragana je 10. Od 40 čekova u Mađarskoj ona je 10. u našoj regiji. Jedan veliki aplauz za njoj. Ali treba i sobstvene... Ulazim u sistem uspešnih, shvatila sam. Rekli su mi da ne treba da postanem pronalazač. Ne trebam da izmišljam vodu. Ne trebam da bijam nasledstvo. Ne treba da budem kriminalac da bi zaradila. Ne treba da dobijem na lotovu. Treba da iz sopstvene snage, ogromnom vrednošću i marljivošću, u zaletu, izdržljivošću i strpljenju iz sopstvene snage, da za kratko vrijeme postane menadžer. Ja sam to postala za 6 meseci. Što će mi pomoći da snovi i ciljeve ostvari. Šta mi je bilo važno na putu uspeha? To što sam shvatila jednu stvar. Voljela sam jako da čitam Napoleon Hilla i Zig Ziglara, koji kažu da je uspeh je putovanje. Znate kako je to izgledalo? Odem da primim menadžersku značku. Brzo ja u svoj avion ponovo nazad, da ostanem u zaletu, idem dalje po sljedeću značku. Svaki 6 meseci sam menjala značku. Jer ako nemate taj zalet, daj sad ću malo odmoriti, malo ću filozofirati, pa kako je to, pa kako mi ova saradnica kaže, pa ću litati, pa kako me ne razumije što ja radim. Ne. Ja sam imala svoj cilj koji je ogroman. Svoj cilj koji je odgovornost prema svojoj porodici i odgovornost prema ljudima koje sam uključila u program. Nije fair play da ja sad sednem, a možda bi neko i da radi, a možda i ne bi. Ali onda pronaći ću druge koje hoće da rade. Neću ja sedeti ni plakati s njim, ni ću dozvoliti da me vuče za rukav. Oni jesu moji saradnici i vi ste svi moji saradnici. Izuzetno vas cenim, poštujem. Ali vi imate vaše vreme kad hoćete da uspete. A ja imam potrebu da radim 200 na sat da postignem svoje ciljeve što pre. A nisam završila, verujte mi, sa ciljevima, jer ja još uvijek imam jako velike ciljeve. I sad ću vam ispričati jedan cilj koji ja slučajno neki dan, posle 12 dana vidim unuku i vidi ona, gledam ja neke časopise, kuća. Kaže, bako, šta to gledaš? Kažem, pa znaš, sad bi trebalo da, pošto je salaš, trebala bi negde na spratu, ne u ovoj kući, nego negde drugde, da napravim ogroman bazen. Znaš, ali da može i patke i sve da budu, da ne bi slučajno ulazili, bit će gore na spratu. Ona počela sa mnom da gleda. Ona je davala meni savete gde, kako. Nosila dedi, deda ovako treba da izgleda. Ja nisam rekla, a kaže, kad ćemo izgledati? Kaže, kad baka ponovo dobije jedan ogroman ček. Ali ja sad maštam. A šta vi maštate? Ko nema, zašto nema? To nije maštanje. To je dozvoljavanje sebi da uđete u dubiozu. Ali još jedno sam bila svesna. I dan danas sam svesna. Za moj uspeh sam ja potrebna. Za tvoj uspeh si ti potreban. Ne može bez tebe. Naći ću 5 budale pa će raditi umjesto mene. Nema. Ovo je... Posebno mi se jako sviđalo, generalna rečenica je bila u samom početku FLP-a, čisto i jednostavno. Znate, ja volim da kažem ljudima, sviđalo im se to ili ne, mnogo puta se i naljute, pa šta me briga, ja ne kažem to zato da igradim i da se pravim važna, nego da oni ne greše u poslu, jer svaka pogreška ti nosi 5-6 meseci da ispraviš. I ovo je biznis ljubavi. Radila sam i radim sa srcem, s goljujućom željom. Kad sam imala 58 maraka penzije, govorila sam 4 boda obavezno, 10 kontakata, 2 boda što pre. Ako kupiš tač paket imaš odmah zaradu. Ne bojim se, nije me strah da će se neko uplašiti. Ko se uplaši, taj nije deo priče. A tamo za ne znam koji, gde ne dobije ni robu, ništa uloži 2000 evra. Za neki multilevel koji je magla, zato jer tamo ne treba kao ništa raditi, samo ćeš dovoditi i samo ćeš kupovati nešto.
A onda moj Jaroslav, jedan od saradnika, proveri tog čoveka, kaže, dobro, uložio si 2000. A koliko si izvukao za godinu dana? Kaže, pa 120 evra. A vi uložite 500 evra otprilike i dobijete 120 evra nazad. Odmah u startu. I robu dobijete nazad, to znači 620 dobijete umjesto 500. Pa opet, ja trebam sad da se stidim to da vama kažem. I da vam kažem, možeš ti nasitno, znaš. Pa ja tebe smatram čovjekom kome treba biznis, ko hoćeš da radiš i koji možeš to da uradiš. Ali opet, i onda su moji starnici kažu, nemoj tako, malo im ublaži. Nemoj im reći 2 tača, kaži im samo 1 tač. Okej. Svako, inače, dovoljno kreativni su moji saradnici i vi ste dovoljno kreativni, pa radite kako hoćete. Ali shvatite da će se multiplicirati vaš biznis uvek. Uspeh FLP nikam nije slučajan. Na danima uspešćuli ste puno priča uspešnih ljudi. U svakoj priči je goruća želja raspalila vatru. Ne pamet, ne inteligencija, goruća želja da hoće svoje porodici i sebi bolje. Nijedan nije uspeo zato jer je inteligentan, nego zato što hoće. Daleko od toga da smo mi budale koje smo uspeli. Ali mi smo shvatili da ne treba da dokazujemo da smo pametni. Meni svakog 15. ovde poljubim sebe u čelo, aha, Rex mi je isplatio toliko i toliko, Veronika, jako si pametna. To mi je sasvim dovoljno. A naravno, vama će kao izgovori i strahovi i navike, stavovi, zona komfora, kompleksi, odbijanja, sažaljenje, osjećaj stida. Izvinite, sve to sam imala. Izgovore sam imala. Strahove sam imala šta i da kupim taj paket, kako ću ga prodati. Naravno, to je bila i zona komfora. Ako ne uspem, onda će me prijatelji zezati. Pa onda oni kompleksi, pa ne znam lijepo da pričam, pa šta će mi reći, pa debela sam. Ne, ja sam najbolja. Definitivno, 1991. sam još donela odluku da sam najbolja. Jer niko, sem mog Steve, na nas to nije stavio toj deci da jedu. Niko. Prema tome, sve što smo uradili, uradili smo sami. I vi ste najbolji, samo niste svesni toga. I vama neko drugi stavlja na sto da jedete. Ne. Sve ste to sami stvorili. I počnite sebe da cenite. Kad počnete da cenite sebe i kad nemate samo sažaljenja, nego samo poštovanja, vi ste na vrhu. U ovom poslu stvarno izgovori nestaju, strahovi ne postoje. Zašto? U inat ću uraditi. Kakav strah? U inat ću uraditi. Donesete, znate, mi smo u Srbiji inađije. Iz inata ću uraditi. Ali uradi. I naravno, ovde u sali ove prve redovi su svi već promenili način razmišljanja. Prepoznali su ljubav prema sebi, prepoznali su da vole ljude, životnu mogućnost, živeti srećno, uspešno, zdravo i finansijski nezavisno. Ko tako želi da živi? Svi. I naravno, kada vi primetite ono što sam ja tada primetila, tu iznenadnu mogućnost i goruća želja da stanem na noge, ja sam cilj da stvorim prvih $1.000.000 za koji ću raditi dan i noć. Zašto mi je bilo cilj $1.000.000? Reći ću vam. Ja sam u prethodnom životu, to znači pre FLP-a, 16 godina negovala tatu i mamu. I naravno u 46. sam se od iste bolesti razbolila kod kojih i oni. I trebaju da deca mene neguju. I onda sam rekla, ja moram da stvorim svojih prvih $1.000.000 da nikad ne moraju da me kupaju, da nikad ne moraju da budu zavisni da li će izaći i da li će moći sa svojom decom da odu na izlet. Možda vi niste imali takvih, ali ja sam od goruće želje da stvorim negde te pare. Da moje deca ne budu moje sluge, nisam ih zato rodila. Hoću da budem svoja na svom. Je prvi razlog mog rada. A onda je došlo sve ostalo. Naravno, to ni deca nisu znala, jer nisu ni znala da sam bolesna. Jer samo je moja drugarica Branka znala i Steva u to vreme. I naravno, ja sam morala izbrisati sve negativne stvari iz mozga. Jer da sam ostavila te negativne stvari, danas me više ne bi bilo. I bimo FLP, naučite se
Sve privlačite ono što mislite. Ako kažete boli me ruka, poljubi, ne boli više. Deca prođe ih ruka od poljupca. A vas neće da prođe, hoćete da budete bolesni. Jo, pa boli me, pa ne mogu. Boli mene puno puta. Ja neću više boleti. Idem dalje. Ja sam se odrekla gledanja televizora, porodičnih proslava, dugačka lekotovanja i gubljenja vremena. Drugi genijalni pristup FLP-a je svakom želi i čini dobro ko hoće, koji je odredio tačno koliko para želi da zaradi i tako da sam jako srećna što danas u sali svi hoće iznad 300 evra da zarade. Raščisti sa sobom šta ćeš dati u protivvrednosti i koje ćeš usluge pružati. Ne treba da budeš rob svojih saradnika, nego da radi s onima koji hoće. Ali pogrešno radite. Radite sa onim ljudima koji vam se ulaguju, a ulagivači su vazelini koji će vam oduzeti vreme, energiju i sve ostalo. Ja, gadno me pogledao, pa boli me briga ako pravi bodove kako me pogledao. Ja, razumeš? Ja, ovaj je tako fin, tako lijepo me gleda, ne radi ništa, me oduzima vreme. Koga trebam da gledam? Ovo je biznis, ovo je surov biznis. Ja mogu gledati one koji me maze i paze, lijepo mi je popiti kafu s njima, ali moram da radim. Ne mogu s njima da oduzimam mi vreme. Isto tako odredi, kad želiš te pare zaraditi, izradi jedan plan i odmah počni svoj plan pretvoriti u akciju. Zapiši sve u svoju svesku. Zašto, kad, kako i gde. Pročitaj tvoj zapis ujutru i uveče. Osjeti, vidi i veruj da već ulaziš u posed svojih htenja akcijom. Ovo ti pomaže da svaka negativna misao napusti tvoj mozak, da postaneš kreativna i da stvaraš. Kreni punom snagom, ne filozofiraj. 35 godina funkcioniše ova firma. Ne čekaj da se uveriš kakvi su proizvodi, kakav je marketing plan. Pa marketing plan je ogromna mogućnost. Firma je jedinstvena, fenomenalna, a ti si savršen. Tada te niko ne može zaustaviti. Nemoj dozvoliti da imaš prepreka, dilema, da li da uradim ili ne. Gledaj ispred sebe, skoncentriši se na velike ciljeve i snaži uđi u zalet uspeha. Sebe ne smemo da delimo. Mi smo jedinstveni. Ja nisam željela ni snagu, ni napor da u moguće najkraćem roku što brzo postignem. Jer dok su pametni razmišljali, ja sam FLP proizvode imala sam plan, akciju, u najkraćem roku upotrebila za uspeh svih koji su hteli. U prvih 72 sata od kupovine tača, ja sam pola tača već bila prodala. Trebali su mi pare. Ako vama trebaju pare, onda ćete prodati. Ako imate para pa stavite u jedan čošak, nećete prodati. Ništa nisam ono što sam pričala o tome koliko zarađujete, to je onda pa tamo stoji u čošku, jednog dana će doneti. Ali meni je trebalo, mene je žuljalo, ja sam morala. Možda vi ne morate. Stvaranje je za mene izazov, a tebi? Stvaranje 1+3 boda ili 2+2 tača, stvaranje kronističke mreže, stvaranje distributerske mreže hoće kao dodatni prihod, stvaranje tima koji hoće biznis. To su oni 25 menadžera koje imam, ali naravno i to da znate. I to je otprilike 20% dalje hoće ozbiljno da radi, 20% neće. A neko Raducka. Da se razumemo, u svemu je 10 do 20%. Koliko neko hoće, a nikog ne može da nateraš više od nego što je njegova ciljna crta. Ali to meni ne smeta, zato ja idem dalje i zato dobijam 13. platu. Ja moram da nadoknadim ono što neko ne radi. Šalim se. Idem dalje. Znam koliko mi treba, ja toliko radim. To je ono, ti ako znaš koliko ti treba, ti toliko radiš koliko ti treba. Ni manje, ni više. Koga sam tražila? Za biznis da budu menadžeri. Oni koji imaju dream da uspeju. Oni koji hoće da postanu menadžeri više od toga. U FLP-u sve možeš postići.
Tražila sam one koji su samostalni i misle svojim mozgom, a ne tuđim. Znate kad kaže, kad nešto hoću da postignem, i to po tome sam znala. Ja kažem nešto, kaže, ja samo da pitam muža. Zašto mom mužu nije trebalo da pita mene da se uključi FLP? Bila sam besna na njega kad se uključio, ali morao sam da istrpim. On je odlučio svojim mozgom, ne mojim. Hvala Bogu što je imao svoj mozak, a ne moj. A isto tako, šta sam kod mozga još htjela da kažem? Isto tako, oni kojima sam početku počela sam umjesto cvijeća da delim knjige. Jo, šta će mi te knjige? Sve znamo mi menadžeri šta se deliš knjige. Pa zato što smatram da ni u 90. godini neću znati sve. I da ja knjige i dan danas obožavam i cenim. Ali samim tim znam gde smo, šta smo i kakvi smo. I ne komentarišem to. I ne komentariši. Bigal jako lijepo kaže, kad ti dođe novi saradnik, pokloni mu neku najmanju knjigu koju imaš i kaži da za 24 sata vidite se da pročita. Ako dođe, on stvarno hoće. Ako ne dođe, bit će ti korisnik. Pa nećeš izgubiti puno vremena s njim. Idemo dalje. Sada, čekajte, vidim koliko ima sati, moram da se prekinem sad već. Tražila sam oni koji vole da budu samostalni. Oni koji žele sami sebi da budu šefovi. Ali pazi, ti si sam sebi šef. Pa da li sebi možeš da narediš, da ustaneš na vreme, da uradiš poslove? A jer ovo je samostalni biznis. Verujte mi, mnoge moje saradnice izgube jako puno vremena prepodne. Ja, znaš, moram da ispeglam, moram da kuvam, moram ovo, moram ono. Izvini, ja sam 27 godina radila u zdravstvu. U 6 odem, u 3 odem po decu posle toga, vratim se kući, ali sam te noći do 2 kuvala da bi sljedeći dan jeli sveže deca, jer nema kad. I još sam radila 3 posla pored toga. A moja starica koja ne radi nigde, koja nema para da živi, kaže, čekaj da im skuvam ručak, pa trebam da ispeglam. Sve vam je jasno. Cenim, poštujem. Ili kad kaže, ja žurim se kući, zna, sin mi dolazi sa fakulteta, ima 25 godina, treba da ga nahranim. Dragi moji, kad ste vi takvi niste i mnogo ste bolji, naravno imam ja još mnogo što da vam kažem, ali hvala vam što ste me saslušali. Drugi put ćete čuti još. Money makes the world go around, the world go around, the world go around.